Registracija lica sa posebnim potrebama za glasanje počinje 20. maja i završava se 29. maja 2014. Svi građani sa pravom glasa koji ne mogu da napuste svoje domove kako bi glasali na svom biračkom mestu na dan izbora imaju pravo da traže glasanje za lica sa posebnim potrebama. Centralna izborna komisija će vam omogućiti glasanje u vašem domu. Za realizaciju ovog prava vi treba da popunite zahtev koji možete preuzeti na web stranici CIK-a www.kcz-kc.org ili u kancelariji opštinske izborne komisije u vašoj opštini. Zahtevu za registraciju ćete priložiti kopiju identifikacionog dokumenta i kopiju potvrde o invalidnosti ili medicinsku dijagnozu. Ova dokumenta ćete podneti opštinskoj izbornoj komisiji najkasnije do 29. maja 2014. Za dodatne informacije možete pozvati sledeći broj 0800 55 555. Poziv je besplatan. Snaga je u vašim rukama, glasajte!